Atraktivni bivši reality učesnik Marko Osmakčić stekao je ogromnu popularnost u realityju. S obzirom na to da Marko živi u Švajcarskoj, kontaktirali smo ga putem video poziva kako bi nam otkrio novosti iz svog života, ali i da prokomentariše aktuelna reality dešavanja. Veliki pozdrav svima, nadam se da ste mi svi dobro. Evo da vam odgovorim na sva vaša pitanja, pa možemo i da krenemo. Prvo pitanje, kako sam i šta bih promijenio da mogu u 2023. godini? Super sam, dobro sam radno, u obavezama kako i treba, kako i spada, tako da tu ne bih puno ništa ni mijenjao. Za sad ništa nije nešto krenulo po zlu ove godine, sve je išlo kako treba. Tako da ovu godinu ne bi puno ni mijenjao, bilo je dobro. Smirilo se sve što se trebalo smiriti na neki način. Ja bih čak možda prije onu prethodnu, onu 22. nju bi možda izbrisao. Ona mi baš i nije nešto toliko ostala draga u sjećanju, iskreno. Baš dosta nerviranja, sikiranja, ne znam ti nija čega. Bilo je tu nekih i uspona i padova, ali sve u svemu nije mi nešto bila briljantna. A ova 23. je okej. Okay. Super, stabilno, mirno, dobro, lagano, tako da može tako i da ostane. 23. može. Pa da, što se tiče tih prevara u današnje vrijeme, se nažalost ili kako god to puno radi, socijalne medije to omogućavaju puno još lakše da se to radi. Nije to opravdanje, onaj ko želi varati, on će bez socijalnih medija, ali hoću da kažem sve u svemu, kako gledam ja na prevare? Kako gledat na prevare? Pa u svakom slučaju ništa lijepo, ništa pohvalno, eto, dešava se, radi se to, ne mogu ja nekako ni reći ni da tu nema ljubavi, ima tu ta ljubav prema toj osobi tu, ali možda neke potrebe, možda neke promjene, možda neko prezasićenje, možda neki čar ili neko nešto što u toj vezi možda nije toliko radilo i davalo neki impuls. Ko zna koji se tu razlozi u pitanju. Ne opravdavam ja to, ne bi se to trebalo raditi, ali dešava se. Dešava se još pogotovo možda ako neko malo tog nekog ekstravagantnijeg duha i malog življeg duha, onda je to teško iskombinirati, ali trebamo se potruditi da budemo što bolji, tako da eto, šta reći na to. Što se tiče realitija, ne pratim stvarno ništa, nikad manje nisam ni pratio, nikad manje nisam bio informiran oko dešavanja, tako da što se tiče Matore i Anite, to sam čuo, jel, da je Anita nju ili varala ili dopisivala se, jel, tako neke stvari. Šta reći, šta više reći, kod Mature, kao Mature uvijek poznato da ona na neki način izšarmira kroz neko vrijeme, kroz neki ekstremni trud te cure i onda one se valjda toliko očaraju tim nekim trudom i to, pa onda ajde one i to probaju, pa neke nove stvari, jel, otkriju, ali sve u svemu po meni je, ja mislim, glavni već start problem taj što Matoru ti, jel, na neki način zavoliš kroz to sve što ona radi za tebe i šta ti ona pokaže, šta ona može, ali ne zato što tebe instinkt, što tebe priroda je privukla ovoga, a možda za njom. E, to je onda uvijek taj neki problem što tu onda ili ne opstane kako treba ili se izgubi interesovanje ili ti neke potrebe ili ne znam nija šta. Tako da ne mogu puno da sudim zašto je ko šta, možda na kraju krajeva Anita samo prevala to što voli da vara, ne znam. Tako da Anitu ne znam toliko dobro, Matoru, ajde, itekako znam, proveo sam dosta vremena s njom, tako da eto, to uglavnom to. Matora jest, kad se daje u vezi, daje se maksimalno i sve to, ali eto, očigledno je jako nesretna u tim vezama, to jest ima uvijek stalno neku nesreću, neki peh. Ne znam šta bih joj rekao, ali sve u svemu i premalo pratim da mogu sve komentirati, tako da ja joj želim sve najbolje, da se ne nervira, da se ne živcira,
nekoj bude škola, ali nekako maturi više, ne znam koliko treba puta biti nekakva škola da nešto nauči, tako da mislim da će stalno padati, jer ona kad god se malo izvijeći od nečega, onda ona to ko zaboravi, što je zabolilo ili što je nju ono spržilo i opeklo, tako da, eto, pamet u glavu, nekoj bolje, možda neki instinkt proradi unaprijed, pa da se ne desi tako nešto. Što se tiče realitija, ne planiram ulaziti nigdje u nikakve realitije, zato što nekako vidio sam to sve i na kraju krajeva čak ni novac ne bi mogao da nadoknadi to izgubljeno vrijeme tamo, to živciranje i to, smatram da meni to nije ni zbog novca toliko potrebno. Ja sam i onda kad sam nekada davno ulazio sam iz čistoj popularnosti, mlad, lud, što se kaže, htio sam svašta nešto da probam, da vidim. Mislio sam da će me to jedino još na neki način ispunjavati ili raditi ili nekako me pokretati. Međutim, sad kad pogledam nakon svega, nije mi mnogo toga trebalo, ali okej, nisam ja to tada mogao znati, tako da se ne kajem, sve to okej, dok čovjek to ne vidi, dok ne proba, ne može 100% ni znati. Jer na neki način, opet kako god, kad se uzme u obzir, možda mi kao narod smo dosta malo i zadrhti i da ne kažem primitivni, tako da nije meni uopće to trebalo da se ja na neki način dokažem možda takako, tako i vrsti možda i ljudi i ne znam ti nija koga briga, trebao sam se na neke svoje druge stvari koncentrirati, ali o tom potom sve je to ok, sve to za ljude, tako da eto. To je uglavnom to što se tiče mene i realitija i naše te neke show scene. Što se tiče tog oglašavanja, ne znam, nemam pojma. Kažem, nisam skroz ispratio, znam samo da je matora nešto bila jako, jako uzbuđena, jako iznervirana. Zbog svega toga, to sam nešto kratko vidio po Instagramima i to. Šta reći, kažem, matora drami možda ponekad i kida sebi ono živce i kad treba i kad ne treba, više nego što je zapravo možda potrebno, a ova druga, ko zna šta je tu kome cilj? Ko zna više kome tu šta cilj? Možda ova stvarno vara to što vara, možda njoj matora u to nekom smislu nije nikad toliko ni značila koliko je to sve bilo prezentirano, ispraćeno, možda to više kroz neki cjelokupni flow ili kroz cjelokupni neki interes za Anitu. Dobro došlo, što će se pričati o tome, što ovako, što onako, što će to biti u nekoj glavnoj temi, što će ne znam nija šta. Ono, ne znam kojom se tu teoriju išlo, da li je loša reklama, isto reklama, ne znam. Premalo sam se pozabavljao da bih mogao dati konkretan i adekvatan odgovor. Što se tiče emotivnog statusa, da li sam ispunjen sam u to nekom smislu, iako sam slobodan, ništa mi za sad ne fali. Kakvu djevojku tražim? Nekako s godinama, što je najveći problem, sve sam nešto probirljiviji, sve sam nekako već vidio i ono dobro, i ono loše, i ono jako loše. Tako da, ne znam iskreno kakvu djevojku tražim. Tražim curu koja mi prija, koja je i ajde i lijepa, sve to stoji i energetski, onako da ima vatre i sve to, ali to nekako da mi prija, da se s njom mogu smijati, da se s njom ne moram natezat, napinjat, da se s njom ne moram mnogo čega, da mi je životni saputnik, da mi je prijatelj. Da na neki način imamo neke iste i želje i hobijeve i neka interesovanja, tako da eto, to uglavnom tu, a sad kakva je više, ne znam ja. Prije sam znao sve i koliko treba da bude visoka i koliko treba da ovo i da ovo. Sad mi je već postalo sve na neki način, ne relativno, ne svejedno, nikako, ali valjda čovjek se prezasiti ili vidi svašta nešto, pa onda je na neki način malo i iscrpljen ili izbušen, kako god. Tako da eto, za sada solo, za sada happy i sasvim u redu ovako. Što se tiče ša, nisam ispratio ni da se s nekim muva, premalo pratim reality da bi mogao to reći. Ali općenito,
Što se tiče Ša, on je meni izuzetno drag momak. Eto, provodio sam tih nekoliko mjeseci s njim tamo u realitiju. Na kraju kraja smo bili u izolaciji kad je bilo ono ispadanje. Tako da, on mi jako drag momak. Nekako mi je krivo što nema te nekako sreće u tom nekom ljubavnom životu, jel? Da kažemo, stalno nekako ispadne ko malo izigran, malo razočaran. Meni je na kraju krajeva jedino krivo kod njega, ako već se oglašavam na neki način o njemu. Smatram da jedino mu to u životu nije trebalo što on stvarno nekada bio stvarno zvijezda i ovoga nekako eto kroz te reality je sebi nekako spustio taj neki i sjaj i spustio nekako to gledanje na njega kako smo uvijek mnogi imali, do duše ja uvijek imam najbolje moguće mišljenje o njemu, samo eto meni jedino krivo što nekako teško je opet zasijat onako kako nekada kako je nekad sijao, tako da, eto, to je jedino to što je meni krivo. Ako pričamo o Ša i ja mu želim sve najbolje i nek se možda više ne zaljubljuje u pogrešne osobe, to je jedino što mu ja želim i nek se vrati što jači i daj Bože da opet bude sretan, da bude nekako za sebe ono, stvarno ispunjen, da, eto. To je to, ne znam više šta bih rekao, imam ja još mnogo šta ja još mislim, ali zadržat ću za sebe, tako da eto. U Srbiju nisam planirao dolaziti sad u neko naredno vrijeme, trebao jesam zbog nekih poslovnih stvari, nekih pjesama i tako dalje, međutim to se malo smirilo ili stopiralo, a ovo ovako pored tako tih nekih stvari nisam imao u planu. Po koji put sam dolazio u ovoj godini, bio sam tamo negdje pred ljeto i to, meni je to super sve, ali generalno manje možda dolazim na naše prostore, generalno manje tamo budem sada nego što sam prije dolazio, nekako je mene stalno vuklo to nekako naši ljudi, naša muzika, naše druženje, naše sve to, ali ovoga sam počeo malo drugačije gledati na sve te stvari, malo sam to počeo drugačije doživljavati, tako da počevši već i kad sam ulazio u taj reality možda da se stekne ta popularnost i sve to, lijepo je to sve to ok, a za te neke mnoge stvari se i ne kajem, ajde, možda bi se više grizo da nisam ovoga otišao i probao, ali sve u svemu i ti naši izlasci i ti naši ljudi i sve to nekako je kod mene umanjenije. Nemam tu neku potrebu, tako da sam možda malo nadošao, sam možda malo smirio, ne znam nija šta je, ali ovoga sve u svemu nisam planirao dolaziti, tako da eto, kad bude bilo prilike neke sljedeće rado, ali za sada ne.